Ječam žnjela, Kosovka, devojka. Ječam žnjela, majčice, Kosovka, devojka. Ječam žito, seme plemenito. Ječam žito, majčice, seme plemenito. Viteški te konji pozobali, viteški te majčice, konji pozobali. Vrani konji, slavne srpske vojske, vrani konji majčice, slavne srpske vojske. Kad se vojska na Kosovo vrati, kad se vojska majčice na Kosovo vrati, i napoji konje na sitnici, i napoji majčice konje na sitnici, i projezdi progazi Mestana, i projezdi majčice progazi Mestana. Stihovi iz ove narodne pesme, koja je u skorije vreme dobila nekoliko obrada i oživela i mnogo često se može čuti među našom srpskom omladinom, su za neki govor mržnje. Šta je tu toliko skandalozno i šta je tu to, šta smeta tim pojedincima u ovim stihovima? Razgovaram sa mojom koleginicom, prijateljicom, Vesnom Vejzović, u našoj emisiji Nacionalna ofanziva. Ja se zovem Nina Stojanović i ovo će biti naša prva tema večeras. Pozdrav, Vesna. Pozdrav, Nina, i pozdrav našim gledalcima. Htjela sam samo još jednu stvarčicu da dodam što se tiče te pesme. Ona je inače bila godinama zabranjena za vreme komunizma i onda je nakon onako prividnog pada popularizovana sve više i više. Evo sad je baš dobila, sad je baš u jeku popularnosti, što bi se reklo. A inače šta im smeta? Pa ne smeta njima pesma, njima smeta, oni moraju baš, u stvari nismo se dotakli ni toga kome smeta zapravo. Možda je bolje da krenemo od početka. Da, ajde da preciziramo kome smeta, ako se to uopšte može precizirati, pošto je to... Naime, ovi naši drugosrbijanci, autošovinisti ili slučajni Srbi, kako se sve više i više nazivaju, ili ustaše u pokušaju, kako god kome se više sviđa, njima posebno smetaju grafiti koji se pojavljuju sve više i više širom Srbije, ali ne samo i Srbije, nego i Crne Gosne i Crne Gore i Republike Srpske i Rusije, pa i Bosne i Hercegovine. I sada šta piše? Piše kad se vojska na Kosovo vrati, ovo što možete vidjeti iza mojih leđa. I sad, baš danas sam dala izjavu za jedne novine što se toga tiče i dala sam podatak između ostalo koliko pojedine nevladine organizacije koje su ustale protiv ovih grafita i koje su i organizovale tu hitnu konferenciju za štampu povodom sve većeg broja ovakvih grafita, dobijaju od recimo od Soroša, Rockefellera i svih onih nama... Čekaj, Vesna, ti si pre nekoliko dana, kada je bila ta konferencija, Vesna, ti si otišla tamo da prisustvuješ kao novinar na tu konferenciju i postavila si pitanje, meni si poslala neke snimke sa konferencije, mi ćemo pustiti tu sad jedan snimak u postprodukciji. Vesna Vejzović, Vaseljenska. Pošto ste pomenuli finansiranje, da ne skupljate novac za krečenje, a poznato je, zato što je transparentno na svim vašim portalima stoji ko vas finansira, dakle oni koji zastupaju nezavisno Kosovo, pa me zanima da li je to što vama smetaju ti grafiti, jer očigledno je da je to lične prirode, da li to ima neke veze sa tim što treba da opravdate sredstva tim ljudima? To je jedno pitanje, a drugo pitanje je, Sofija je na Twitteru napisala da se grafit uvredljivi nalazi na 15 minuta od njene zgrade, pa me zanima kako je se pronašla u njenu. Šta se tamo desilo? Ko je sve tamo bio? Pošto je ovo sad, ovaj snimak koji smo videli, to je baš to tvoje pitanje koje si ti postavila. O čemu su oni tamo govorili zapravo? Šta su oni tu prezentovali? Šta je tu problem? Oni su tamo toliko gluposti izrekli, toliko laži. Znači, prosto čovjek ne može da im kaže vi ne govorite neistine, već mora da im kaže vi govorite laži, zato što otvoreno sede i lažu ljude. E sad, stvar je u tome što oni ne mogu toliko da slažu iz razloga zato što sve te stvari koje su oni iznijeli su lako proverljive.
tipa, na primjer, koliko košta izrada jednog grafita. Oni tvrde kako izrada jednog grafita košta od 700 do 1000 evra. Znači, to su neke neverovatne cifre. Evo, recimo, ovaj grafit je košta 3200 dinara, s tim što je ostalo farbe da može da se napravi još jedan. Tako da, otprilike, izrada jednog grafita, ovakvog grafita, košta oko 1800 dinara. Dobro, u njihovoj režiji, kad oni Sorošu tamo fakturišu koliko košta njihov mural, onda je to skupljeno. Oni u svojoj režiji uzmu i dnevnice, i nemam pojma ko zna koliko farbe, specijalne neke četke, specijalno odelo, pa onda verovatno i kokain, onako da se to lepše radi, sve to. I sve onda ručak, večera, doručak, ekipa, dnevnica za ono čitav park i onda sve to kad izračuna i njima to dođe 1000 evra. Ali oni ne mogu da pojme da nama ne trebaju dnevnice, da mi to sve radimo iz ljubavi, bukvalno. Ja sam svoj novac dala za ovo. Ono što se da primetiti, ta organizacija, evo konkretno tu Krokodilima, da ona nije usamljena, to je jedna široka paleta sličnih organizacija. Inicijativa mladih za ljudska prava. Ali ideološki bliskih imaju jednu celu paletu, mislim, različitih organizacija koje su ideološki bliski i koje zastupaju taj stav. Ono što se dogodilo u februaru ove godine, ista organizacija je pokušala ili je prekrečila grafit kad se srpska vojska na Kosovo vrati na Slaviji. Znači, oni tu bitku, pre nego što su se sami grafiti omasovili, oni su počeli da ratuju sa grafitom. Znači, to je kao ono... Taj njihov postupak je u stvari prouzrokovao bunt kod mladih ljudi koji su počeli da ispisuju grafite, koji imaju jednu lepu, rodoljubivu, patriotsku poruku i koji su negde citat iz pesme, znači... Da. Sad, šta njima recimo smeta? Na pojedinim grafitima stoje na kraju 3 tačkice, što je i logično, zato što je reč o grafitu. Dakle, gramatički ispravno da tako stoji. Pošto je reč o stihu iz pesme, ispravno je da tako stoje. Sada, oni u svom tumačenju te 3 tačkice ne vide kao nastavak pesme, već su proizvoljno izveli nešto i sad dodali su tu kao kad se vojska na Kosovo vrati, svaki šiptar debelo će da plati. Eto, ja sam prvi put na konferenciji čula to. I kome god sam ispričala, a da je imao ikakve veze sa grafitima, to je jako puno ljudi, bukvalno su ljudi prvi put čuli za takvo neko tumačenje, te 3 tačkice. Tako da ono, to je, eto, druga u nizu laži. Možemo i dalje da nastavimo. Primetila sam, mislim, kad sam gledala te neke isečke snimke sa konferencije, primetila sam da su postavljali pitanja neki momci, čini mi se, aktivisti DSS-a. Barem tako je to pisalo, da. I momak je pitao zašto, otprilike, sad ja ne citiram, nego, eto, parafraziram to što on pitao, zašto vama smeta grafit natpis kad se srpska vojska na Kosovo vrati, što je negde u skladu sa Ustavom Republike Srbije i što je negde prirodno da srpska vojska bude na delu svoje teritorije. A nije vam smetalo, čak ste i učestvovali, uzeli učešće u tome da na festivalu Merdita, dobar dan, ili kako mu je tačno ime, promovišete ove kao što je jedna teroristička tvorevina i, mislim, jedna zločinačka organizacija u najmanju ruku i tu ništa sporno nisu videli. I to je jako dobro pitanje. Sad, ja nisam čula šta su oni odgovorili uopšte na to pitanje ili na takva slična. Oni su odgovorili kako su oni na Mirdita festivalu zapravo promovisali srpske žrtve i da su ti momci, pošto su oni su učestvovali na istom tom festivalu, ali sa druge strane, odnosno oni su protestovali. I kako su oni zapravo uvredili te srpske žrtve i uvredili te Srbe čiji su ono kao roditelji, otko znam, decu ili koga već ne. A koji su to Srbi? Koji su to Srbi? Su oni to imenovali, ali imaju oni ime i prezime? Ili ima neka srpska žrtva ime i prezime za njih? Nijedan Srbi ne bi nikad učestvovao na tako nečem. Znači ono kao potomci žrtve ili šta god. Porodice žrtava. Ja verujem da bukvalno niko nikad ne bi učestvovao na tako nečem.
Znači, to je ono prosto mi neverovatno. Budući da se zna šta je promocija te Mirdite i da je ono, da je njima UČK i OVK u rangu regularne vojske, a ne terorističkih jedinica. 2017. godine oni su imali neki, mislim, kako kažem, oni, ne mislim konkretno na tu organizaciju koja je nastupala na toj konferenciji, ili oni su svi jednostavno njih doživljavam kao tako jednu septičku jamu i oni su meni tu svi isto. Mogu da imenujem pojedince u slučaju da je to neophodno, ali eto. Oni su u saradnji, ja sad to više ni ne znam ko je to finansirao, verovatno neke strane, tada sam znala, sada je to već bilo 2017. godine, pa sam malo su mi se pomresili konci jer se mnogo toga izdešavalo. Neke nevladine organizacije iz inostranstva, Ministarstvo kulture, takozvano Kosova, rekla bih, i učestvovalo je nezavisno, ovaj Dinko Gruhonjić, on je uzeo učešće u tome i uglavnom snimali su, da nazovem serijal nekih filmova koji kao treba da pomiri različitosti i između ostalog neki film Kosovo nazdravlje, Kosova i Gezuar ili kako se to već izgovara. Ako nisam, možda sam i pogrešila, ali eto, nek bude Kosovo nazdravlje na srpskom. U kome govori neki Srbin i ja sam onako bila i radoznala, taj film je trebao da se emituje u Novom Sadu, čak je dobio prostor u gradskom bioskopu i kada sam to videla, ja sam reagovala, tako imala sam neku akciju, pisala sam mail da se to izmesti i to je, hvala Bogu, dobro prošlo. Onda su oni to emitovali u prostorijama te nevladine organizacije, tog društva novinara čiji je predvodnik Dinko Gruhonjić i, ne znam, tu se pojavljaju često onaj Nedim Sedimović i tako neki ljudi koji su uzurpirali onu katedru za žurnalistiku u Novom Sadu i oni su to emitovali. I radnja tog filma, zašto počinjem priču, kažeš ne bi Srbi, ali taj neki otpadni genetski materijal koji, nažalost, ne znam, možda u ličnoj karti ili negde stoje da su Srbi. Pa nije, mislim, hoće izviniti. Čovek je govorio u filmu kao neki bivši monah, što je totalno sve diskutabilno, znači radnja filma, on se... Da, on govori, radnja filma je pomirenje gde je jedan OVK vojnik uspostavlja neki kontakt s bivšim monahom Srpske pravoslavne crkve. Mislim, totalno nešto nepojmljivo. E sad, u tom serijalu filmova je bio i onaj Albanke su naše sestre, sećaš se toga, to je bilo skandalozno da je bilo pokušaj širom Srbije da se dogodi projekcija tih filmova koji su neistiniti, prvenstveno neistiniti. Dokumentarni film mora da bude istinit u smislu da to bude dokumentovano, da to negde postoji neka arhivska građa, da postoji neka priča, da postoji neki sagovornik, a ne glumci neki koji će da pričaju neistinit, mislim, laži. I tu je bio jedan film, već sam mu zaboravila ime, koji je govorio u nekom azilu za pse u Gračanici i u nekom čoveku, ne znam, više sam i zaboravila priču. I ono što je interesantno, tada u tom periodu ja sam dosta, kao predsjednik humanitarne organizacije Stup kralja Stefana, dosta odlazila na Kosovo i dobila informacije od ljudi koji žive tamo da to ne postoji. Znači, ta priča o azilu i tom čoveku, to ne postoji. Niti ima azila, niti ima pasa, niti ima čoveka, ni to. I čak i ako postoji da je to nešto, možda neka kućna varijanta, neko čuva nekoliko pasa, ne. Ukoliko je iko i bio od tih porodica, tih žrtava, znači mogla je biti jedna osoba, ne znam, ko zna na koji način su smutili, platili, mislim, svugde imaš kukolja, jel da? Ili su doveli neki bez veze random ljude kojima su platili da budu kao statistik tu. Ja prosto ne mogu da verujem da bi Srbi, bilo koji normalan Srbin učestvovao na tom festivalu Mirdita. Ali oni se time služe. Znači samo lažima. I oni sami već veruju u te gluposti. A kakva su tvoja iskustva kada se pomene Ustav Republike Srbije kao što je taj mladić učinio na toj konferenciji?
Kakva su tvoja iskustva sa, eto, na toj konferenciji i u sličnim kontaktima koje si imala sa tom septičkom jamom, jel? Kako oni reaguju? Šta oni odgovaraju kad im se kao argumentovano pomene Ustav Republike Srbije? Pa, ne znam, neka nacionalna osjećanja građana koji ovdje žive, Srba. Šta oni kažu? Šta su njihovi argumenti? Pa prvo oni počnu da vrište. Oni su toliko agresivni. Oni su toliko neartikulisani. Onako, to je grupa nekih frustriranih ljudi koji samo imaš utisak kad će da skoču na tebe i da te tuku. Bukvalno se tako ponašaju. A ovamo tebi pričaju o nekoj agresiji i ono kao smiri se. Ali tipa ovako ti govore. Smiri se, smiri se! Totalno ludilo. I sad, evo recimo šta je meni zapalo za oko. Naprimer, ova Sofija Todorović iz inicijative Mladić je, kad joj taj mladić iz Novog DSS-a pomenuo Ustav, ona je rekla, ja baš divno što ste pomenuli Ustav, eto kao, ja da kršim Ustav, zar mislite da ne bih već bila uhapšena? Mislim, što je samo pokazatelj to je podsmevanje. Koliko su oni u stvari moćni ovde. Da. Znači, I oni se naslađuju, oni se podsmevaju nama, građanima. Da, da, kao, vidite, ja imam iza sebe duboku državu koja me štiti. Tako da mogu kršiti Ustav koliko hoću i ne možete mi ništa. Pomenula si duboku državu, pa eto ja bi se nadovezala. Iza njih stoji jedna ozbiljna agentura, prozapadna, strane obaveštajne službe, ambasada, naglasila bih pre svega američka, za njom najmanje zaostaje nemačka, tako da i negde se stiče utisak, ja stičem utisak, mada stičem i utisak suprotno ovom utisku koji ću izneti, jeste da mi Srbi smo mnogo usamljeni, mi nekako uvek očekujemo jaču i veću podršku Rusije, i ne dobijamo je. Da li je to zbog poteza naše vlasti, naših opredeljenja i slično. A sa druge strane, ja mislim i da je ta podrška prisutna, jer eto, primetih sad u medijima, mi sa jedne strane imamo konferenciju gde neki krokodili napadaju grafite kad se srpska vojska na Kosovo vrati, a sa druge strane imamo jednu lepu vest da je na više lokacija u Moskvi osvane grafit sa natpisom kad se srpska vojska na Kosovo vrati. Ali da to nije samo u Moskvi bilo, nego da su isti grafiti na srpskom jeziku viđeni i u Sankt Petersburgu, i u Tjumenu, i u Orelu, i eto, čak sam negde u nekom članku, ne znam, eto, ni na kom portalu pročitala da su grafiti, eto, viđeni od Moskve do Sibira, što je jedan širok prostor. Da li je to poruka koju smo mi dobili iz Rusije, kao da je to svojevrsna podrška naših braće, da su ipak tu uz nas, da oni prate šta se dešava, pa čak i to bila beznačajna mala konferencija krokodila gde oni napadaju našu decu zbog grafita koje deca pišu murala, ukrašavaju zidove, tako reći. Da li ti to doživljavaš tako, kao podršku, da su Rusi ipak sve to ispratili i da su tu prisutni? Ja ću da budem surovo iskrena što se tiče toga, budući da me pojedini nazivaju rusofobom, a drugi ruskim plaćenikom. Tako da u suštini ja nisam ništa od toga, zato što znam kako Rusi funkcionišu. Ja ne znam da li postoji neko u Srbiji ko je ruski plaćenik. Čak mislim da većina Rusa koji ovde iz patriotskih razloga rade neke stvari uopšte nisu plaćeni za to, a kamoli Srbi. Znači, bukvalno, Rusi su toliko drugačiji od Zapada, verovatno, čak sam i čula da u određene druge zemlje ulažu dosta novca, što nije slučaj sa Srbijom, ali baš to što si pomenula, na koji način Rusi kupe Srbe, eto, bukvalno time. Ali to nije kupovina. Pa ja mislim da Rusi nas ne kupuju. Mi ćemo njima na takav način uzvratiti, jer volimo i mi vas. Ja mislim da Rusi nas ne kupuju.
crtati grafiti. Da. Ja mislim da Rusi nas ne kupuju, da nemaju potrebu za time i da je to onako... Zapad to očekuje. Jasno. Zapad negde sve vidi kroz tu neku materiju, kroz materijalno, kroz dolar, evro. Sad, zamisli sad, na primjer, ovim nevladinićima našim, prozapadnim, da njima Amerika, ne znam, nije raširi negde kao mi smo u Srbiju ili tako nešto i sad da očekuju da će oni da im uzvrate na neki način, razumeš, da ih podrže negde. Nema teorijske šanse, znači, nema šanse, oni to neće uraditi besplatno. Znači, pogotovo što su navikli na takav odnos. Ali ja ne mogu da verujem da postoji bilo kakva iskrena ideologija ili bilo šta iskreno u onome što oni rade. Kad smo se dogovarali oko koncepta za ovu emisiju i na kraju, eto, počeli da snimamo bez koncepta, rekla si mi, na Pinku je do juče Rusija bila sestrinska, bratska zemlja, a od juče Ruse nazivaju agresorima. I mislim da zbog toga si i obukla tu majicu koju nosiš, što ne znam da li se vidi u kadru, da li postoji... Verovatno će da se vidi. Piše, pa negde da kad smo se već... A nisam zbog toga, ali dobro je što smo sad prešli na drugu temu. Pa sad, pošto smo tu kod Rusije, kako Rusiju predstavljaju naši mediji? Pomenula si, tebe doživljavaju neki kao rusofoba, neki kao rusofila, jel? Negde i u našim medijima je takva situacija. Od idolopoklonstva ka Rusiji do neke mržnje koja je totalno neutemeljena. Šta je... Objektivnog izveštavanja nema. Objektivnog nema, to smo se uverili. Mislim, to je činjenica. Ali odakle se sve više... Ja sam stekla utisak od kako je krenula ta specijalna vojna operacija, da bez obzira da li govorili u Rusiji na nacionalnim frekvencijama i u tim nekim medijima koji imaju široku publiku u štampanim medijima, da li o njoj govorili sa dozom mržnje ili govorili sa dozom, recimo, nekog poštovanja, jel? Uvek nastoje da prikažu kako je Rusija slaba. I da to se radi onako... Sada već ta specijalna vojna operacija i traje neki period i to se onako radi prilično lukavo. Specijalnom medijskom operacijom. Tako je, specijalnom medijskom operacijom, prilično lukavo, pa se tu podvlačilo kako je Rusija slaba, kako Rusija ovako, Rusija onako i na kraju došlo se do toga da se u studiju sedi i da može da se kaže Rusi su agresori. To je ono što je, mislim, da nama Zapad stalno radi, sindrom kuvane žabe, da nas stavi u šerpu, pa pusti odvrne, pa mlako, mi sedimo, nema veze, mlako, i onda nas skuvaju i mi nismo ni primetili. Srpski narod je zaista, i to je negde volja većine, opredeljen i gleda u Rusiju i okrenut ka Rusiji. A zašto naši mediji ne rade to i zašto naša vlast u krajnjoj liniji ne radi to? Zašto nema straha od naroda? Pa evo, ja imam jednu teoriju, na primjer što se tiče Pinka. Zato što je upravo Pink taj koji je okrenuo ćutak, što bismo rekli, pre nekoliko dana. Naime, kod njih su imali, znaš da su bile one analitičke emisije gdje su se pojavljivali kakvi analitičari. Izvini, samo te prekinem. Analitičke emisije kod Jovane Jeremića studiju koje ona vodi. A ne, mislim, bile su i kasnije. Znaš da imaju oni onaj kanal Vesti ili tako nešto. A dobro, da, to je da. Gdje su baš o tome. Nema tu Jovane Jeremić, koliko je meni poznato. Ali je bilo svakakvih analitičara, od onog Obradovića i njegove one blesave žene koji su izvodili takve teorije da plačeš im od smijeha. Znači, ne znam, ako Rusija ostane bez ovih aviona, ona će da izgubi. Znači, tako neke budalaštine su izvodili, kod dete od 14 godina. Ali je bilo ljudi koji, mislim, prosto vidiš i po voditelju kako vodi emisiju za koga navija.
Jednostavno i tu više nema toga. On prosto usmerava goste i sve. Ili daje prostora nekom više, ali sad otkad je kako se zove, Mladen Mijatović, otišao tamo, on izveštava kao da se nalazi u centru Ukrajine i gde se Ukrajina brani od agresora, od ruskog agresora. Znači, to su neke neverovatni izveštaji. Ali... A odakle on izveštava uopšte? Molim? Mislim iz Lavovda izveštava. Aha, znači on se nalazi u Ukrajini gde nema rata, jel? Pa otprilike, da. Da, šta je sve dovelo do toga? Ne znam koliko si pratila, na primjer kada su uveli sankcije Vulinu, već posle nekoliko dana, njegov kum Željko Mitrović je napravio čitavu onu ceremoniju na Pinku, posvetio je maltene čitav dan američkom ambasadoru i Americi. Ispratila sam I u tom trenutku je se već videlo neko njegovo okretanje, veliki taj zaokret od Rusije. Mislim, nije on ni bio proruski čovek, ali je se prosto cijela ta programska šema videla. I mislim da treba pratiti te neke stvari na Twitteru koje pre svega najavljuje Nebojša Krstić. Znači šta 15 dana pre svega kaže Nebojša Krstić, to se 15 dana kasnije kreće da odigrava. Eto, tako da mislim da sve to ima veze sa tim i da to nema možda čak toliko veze ni sa Vučićem. Jer Željko Mitrović je poznat po tim svojim prevrtanjima. Da u jednom trenutku za Miro Marković kaže Draga prijateljica, sledećeg Željko Mitrović ima određene veze sa SED-om i to se, mislim, vidi, čini mi se, nije to ništa što on i krije previše od javnosti. Čini mi se da mu čak deo porodice, da li ćerka, i živi u Americi i da on često i putuje tamo. Zašto putuje, kako putuje, šta tamo radi? Ona ima udata za ili verena za onog izmišljenog ukrajinskog milijardera, šta li već. Dobro, da, ali pričala si malo, pre si pomenula taj konvoj, tu ne... Šta sve ne. Taj konvoj, tu paradu koju je Željko Mitrović pravio u čast srpsko-američkog prijateljstva. I sad mene je to zaparalo uši, to sam ja primetila i slušala sam neku njegovu izjavu gde je on izmešao, on je navodno hteo da obeleži datum kad se vijorila srpska zastava na Beloj kući. Ali on je totalno izmešao datume uopšte kad je stavio, nije se to dogodilo. I događaj. Onda je rekao da se istog tog dana kad je se vijorila zastava, eto istog tog dana se desio proboj Solunskog fronta i tako neke gluposti on nabacao u toj izjavi. I onda su se svi oni vozili na snimcima tog konvoja, oni su se svi vozili nekim automobilima koji su mnogo retro izgleda, oldtimeri neki. I tu su se vozile te poznate ličnosti sa Pinka. Znaš šta je meni zanimljivo? Meni je zanimljivo da se to dešava bukvalno, taj neverovatni zaokret, da se dešava bukvalno 2 dana posle uvođenja sankcija Aleksandru Vulinu. Znači, eto, to mi je onako simptomatično. Samo moment, htela sam... Evo, dobacio iz režije i kaže, uplašio se da i njemu ne uvedu sankcije. Htela sam da pronađem baš tu njegovu izjavu šta je on tu ispričao, ali ne znam ni da li ima efekta da čitam, jer vrlo moguće da su prepravili te uglavnom. On kaže kako je strašno da evo, kaže iz režije, pustit će izjavu, ali ovako. Tako, Željko, da ne govorim ja, ti ćeš. Tačno, danas je 105 godina, tačno, od razvijanja srpske zastave u cijelom Vašingtonu, na Beloj kući, na svim javnim institucijama i na svim crkvama svih veroispovesti. To se desilo zapravo 28. jula 1918. godine. To je zapravo datum kada je 1914. Austro-Ugarska objavila rat Srbiji i
Predsjednik Wilson je 1918. godine podigao srpsku zastavu u znak priznanja jednoj nenormalnoj odvažnosti, hrabrosti, srpskom nacionalnom biću, a ja bih rekao pre svega Srbiji, zato što je Srbija u to vreme sa 4,2 miliona stanovnika pružila otpor nadmoćnijem neprijatelju koji je tada imao 52 miliona stanovnika. Srbija je tada izgubila 1,2 miliona ili trećinu svog stanovništva, ali Amerika to tada nije zaboravila i davala je punu podršku i to je bio za mene, ja bih rekao, možda i trenutak kada su se pokrenuli najtopliji, najprijateljskiji odnosi između Sjedinjenih Američkih Država i Srbije. Ono što je važno, to je da u periodu između Prvog i Drugog svjetskog rata ti odnosi su se razvijali. Ako se malo prisetimo i ako malo proanaliziramo istorijski činjenice, predsjednik Wilson je bio inače i sekretar državni. Tada su bili veliki prijatelji sa Mihajlom Pupinom, koji je davao isto podršku i radio razne projekte kako bi se štitili od austro-ugarskih podmornica i mnoge druge projekte, ali bez obzira na to bili su i veliki prijatelji. Tako da, srpsko-američko prijateljstvo je krenulo tada jednom velikom uzlaznom putanjom. Imali smo zastoj 90-ih, kao što svi znamo, ali ja mislim da su došla vremena kada ćemo ponovo sa našim američkim prijateljima ovo prijateljstvo nastaviti da razvijamo tamo gde smo stali pre 90-ih. Ok, i ova kolona, iza tebe su oldtimeri, to je kolona prijateljstva upravo u čast tog srpsko-američkog prijateljstva. Apsolutno, to je kolona prijateljstva koju ćemo na ovaj datum svake godine prošetati gradom, zapravo ovaj kojemu će provozati gradom. To je tvoja inicijativa, tako? Zašto si odlučio? Evo sad te pitam, zašto si odlučio? Pa znaš šta, ne postoje tu neki razlozi, osim što smo mi, Srbi, vrlo skloni tome da zaboravljamo lepe stvari, a pamtimo ružne. Ajde da se prisjetimo i nekih lepih stvari, a bilo ih je mnogo. I zato i mislim da to treba da postane tradicionalno, da taj datum, jer stvarno je Srbija iznala lavovski deo tog velikog rata i imala možda jednu od najvećih žrtava. Tako da mislim da nije loše da se ponekad prisjetimo nekih istorijskih dana koji su i u pozitivnom smislu oslikavali nekakve odnose koji su se možda nekada kasnije narušavali, ali nema razloga da ti svi odnosi uđu u fazu možda i najboljih ikada. Možda će reći to je posao političara, ali da li misliš da je to posao samo političara ili naroda? Apsolutno mislim da to nije posao političara, mislim da je to posao građana, da je to posao naroda i ono što mene ponekad malo zbuni to je što mnogi istorijske činjenice koje su dobre, koje su lepe, mi smo vrlo skloni da ih šutamo po tepih ili da ih zaboravljamo ili da im ne posvetimo pažnju. Ima mnogo ovakvih trenutaka, ali da je taj 28. jul 1918. u Americi je poseban datum i mislim da svakako zavređuje da ga obeležimo, pa bar na ovakav način. Ovo je tvoj doprinos. Ja se nadam. Ajmo ovo. Suštinski. Srpsko-američko prijateljstvo je po Mitroviću bilo jako dobro i to sve, i mi smo te odnose razvijali, ali smo negde stali da ih razvijamo od 90-ih. I sad mi treba da nastavimo tamo gde smo stali i konvoj je njegova inicijativa i koja će postati tradicija, pa ćemo svake godine verovatno da imamo američke parade u Beogradu, koje će da budu sve masovnije i masovnije i koje će on da finansira. I to je, kaže, kolona prijateljstva koja će svake godine za taj datum prošetati. I takođe on kaže ovo. Ne postoje neki razlozi osim toga što smo mi Srbi skloni tome da zaboravljamo lepe stvari, a pamtimo ružne. Znači on govori kao da su Srbi i SAD dve komšinice koje su se posvađale, pa i sad da se pomire i da prošetaju zajedno, ne znam, na nekom korzovu. A ne da su bre oni nas bombardovali, da mi još nismo prebrojili žrtve, da mi imamo materijalnu štetu u kojoj... Dobro, ti stvarno misliš da to interesuje Željka Mitrovića? E sad, kad se to kaže na Pinku, da li građani to progutaju, Sažvaću? Da li Pink može da promeni svest građana po pitanju Rusije?
Mislim da je to baš neverovatno nešto. Da li bilo koji medij u Srbiji može da promeni svest građana po pitanju Rusije? Mislim da nijedan medij u Srbiji ne može da promeni. Pazi, ja znam ljude koji su gledali N1, na primjer, i kada je krenula specijalna vojna, i smatrali su ih kao za objektivan medij, ali kada je krenula specijalna ova vojna operacija, oni su potpuno promenili odnos prema njima. Samo zbog Rusije, jednostavno. Mislim da ne postoji ništa što može Srbima da promeni svijest o tome. Koliko god oni pokušavaju. Pa eto, kao i ovi, na primjer. Zamislite koliko novca oni imaju na raspolaganju. 20 i nešto godina od kad su ušli u našu zemlju. Znači, ušli su i preko svih institucija državnih i ušli su preko nevladinih organizacija. Imaju neograničene količine novca, neograničen medijski prostor, neograničene sve vrste moguće propagande, radionica, sve. I oni nisu uspjeli da izmene svijest Srba o tome da je Kosovo srpsko i da srpska vojska treba da se vrati na Kosovo. I upravo je to ono što njih najviše boli. Mislim, njih to boli, ali sad menjati sve Srba u Kosovu je nemoguća misija. Možda oni to ne mogu da shvate iz njihove perspektive, ali to je deo identiteta našeg. Srpski narod ljubav prema Rusiji osjeća vekovima i to ne može da otme, kako ti kažeš, nevladinići, kako ih nazivaš. Ne može da ne postoji jedna radionica, ali 20 godina koje to nama može da otme. I ne postoji 20 godina koje nama mogu da otmu Kosovo. To je činjenica. Ali to je kao, ja to bar doživljam, kao neka infekcija. I svaka infekcija se širi. I u nekom momentu može i da uzme maha. I popularne su bile teme ili nepopularne su bile teme oko vakcina, ali eto sada da to negde, tako da kažem, dočaram, jel? Mi moramo da vakcinišemo sve te nevladiniće i da ih vratimo na to nešto što je zdravo. E sad, ako to nije moguće, šta mi treba da radimo sa njima? Mi njih moramo na neki način da izolujemo, da odstranimo iz društva, da oni ne bi dalje... Znači, oni moraju karantin. Da nas ne bi dalje trovali, da ne bi trovali neku decu koje su možda manje pametna ili su manje radile na sebi ili su sklonije da poveruju u laži. Nina, mislim, još nije ni puštena emisija, mislim da će nam već ugasiti kanal. Mislim... Zbog tvojih predloga i sugestija. Ali pratite Ninu za još korisnih savjeta. Možda ima ideju kako sve ovo sprovesti. Na koji način možemo da se obračunavamo? Eto, zanima me tvoje mišljenje. Kako svaki pojedinac može da se nosi, da se bori sa nevladinim sektorom koji se finansira iz inostranstva i širi antisrpsku propagandu i truje omladinu? Pa jednostavno samo ih razobličavati na svakom koraku, gde god je to moguće. I suprotstavljati im se argumentima. Znači, dođeš lepo potkom, postaviš im pitanja i da cijel svet vidi kako oni odgovaraju, odnosno kako oni ne odgovaraju i kakva je ta njihova demagogija jedna najobičnija i same laže. I to je to. I samo širiti svoje ideje, to je najvažnije. A njih, pa ne znam. U suštini, ja mislim da njih... Milane, molim te ovo u suštini što mislim za njih. Ja sam polako. Kao što ja nju vrlo pažljivo slušam. Slušam kako ne slušam. Nego samo mikrofon ti malo šušti, zvuk nekako malo podesi. Ja? Je sad bolje? Bolje. Sad je kasno. Ćemo nastaviti. Osim razračunavanja, to jest obračuna rata protiv stranih donacija gde se finansiraju nevladine organizacije, mi imamo veliki problem šta radimo s našim parama i našim javnim budžetom. Eto, pre nekoliko dana obišla je Srbiju vest i obilazi još uvek kako je kompanija Telekom sponzorisala novi album Jelene Karleuše i tvrdi da će tu još biti još projekata
i da će dotična umetnica, drugarica gospodina Vesića, dobiti čak 1,5 miliona evra od kompanije Telekom. Pa da mi nešto kažeš o tome. Čekaj, reci mi, a sa kog medija si to pročitala? Evo, trenutno baš sam otvorila da vidim koja je cifra u pitanju, pošto nisam bila sigurna. Cifra je 1,5 miliona evra, piše na Danasu. A drugarica Gorana Vesića sam ja dodala. Malo pre mi je bukvalno prošla vest, ali nisam je otvarala, da je podnela krivične prijave protiv N1 i Danas. A zašto? Zato što su iznali lažne informacije i izostavili da Telekom isto tako finansira i, ne znam, Nikolu Koju i čitavu tu drugo Srbija. Dobro, ali ajde sad, mislim, ideološki da ne pričamo, ali mislim, Nikola Koja je glumac. Ono je strašno. On je glumac, on je čovek umetnik i sad... On je toliko odvratno. Bukvalno da ga stavim kao budilnik, da me probudi, ali do te mere iritantno. Dakle, probudilo bi me sigurno. I da cijel dan budem nikakva zato što sam se probudila uz ono. Eto, takva je muzika. Ja sam kad sam videla tu vest, ulazila na YouTube da ja to čujem. Mislim, ne znam koliko je para uzela. Verovatno da je cifra tačna. Čak i da je 3 puta manja ili 10 puta manja, to je previše. Jer svako ko je iole prošao kroz studio, ja sad sedim u jednom studiju, ti si sama sebi napravila studio, vidi i zna da pesma bez spota, ne znam koji tekstopisac ono piše i koliko treba se plati čoveka koji to napiše, ne može da vredi toliko. Mislim, ono je... Ona je izbacila album koji nema spotove. Evo, dignem ruku i ona postane nevidljiva. Svaka čast. Od muke. Zašto? To hoćeš da praviš paralelu sa ovim Stani Vukovićem koji je zabranio. To je dobar primer. To je primer dobre prakse. Gde se odgovorno postupa prema građanima i gde se vodi računa o javnom moralu. Što jeste. Upravo si, međutim, bojim se da te zabrane ne budu imale kontraefekat, zato što što više nešto zabranjuješ, onda drugi sve više i više to žele, upravo zato. Ali, recimo, on jeste zabranio ovu, kako se zovu, ova dvojica, Singericu. Evo, sad baš pokušavam da nađem, ne znam, Desingerica i Pljugica. Mislim, je smešno, žalosno je. I ne znam, još neke od tih novih autotune izvođača, ali recimo, isto sam samo naslov videla da li će se zabraniti, na primjer, nastup Boža Vreće. Evo ovako, samo izvini da te prekinem ovako. Pljugice, Desingerice, Voćkice i Breskvice i kako već sebe nazivaju ovi umetnici, po znake navodnika, više neće moći da nastupaju u našoj Banja Luci. Mora da sačuvamo sistem vrednosti i poruke koje se šalju kroz svaki vid javnog događaja. Siguran sam da smo doneli pravu odluku, ali bih voleo da svi mladi ljudi koji ovo gledaju odluče da ne idu na takve događaje i pre bilo kakvih zabrana. Također, ja sam gledala to njegovo obraćanje. Mislim da bi bilo dobro sad da ga pustimo, pa onda da nastavimo dalje razgovor. Može, pošto ne podleže autorskim pravima, ali se obratio na TikToku. Ono što se meni dopada, malo pre sam rekla da je to primer dobre prakse, ono što se meni dopada, on ne samo da kaže ne možete da nastupate na javnom prostoru, nego na saradnju sa gradom ne može da računaju firme, pojedinci, kompanije koje omoguće takvim pojavama da nastupaju i da šire tu njihovu... Mi, nažalost, ne možemo, mislim... Nakon bolesne reakcije ovog izvođača,
Apsolutno sam siguran da je odluka o zabrani ovog nastupa potpuno ispravna. Može neko da izgine od čarape, pa Desinger nije cava, liče. Nikad neću prestati, Bajo, da šijem ljude patikom u glavu. Sabotaža. Neću prestati, Bajo, da šijem ljude patikom u glavu. Neću prestati mokrim čarapama da gađam ljude. Bajo, nikad neće ljudi prestati da vole moje čarape i da ih jedu, Bajo. To se nikad neće desiti, liče. Desinger nije cava. Najavljuju održavanje koncerta u Banja Luci, ali u nekim privatnim prostorijama. Ali idemo i mi korak dalje. Svaki onaj organizator ili agencija koja podržava ili organizuje ovakvu vrstu koncerata, javnih manifestacija, trajno, više nikada neće moći računati na bilo kakvu podršku grada Banja Luka. Ovakvu odluku ćemo predložiti na Savezu opština i gradova cijele Republike Srpske. Uvjeren sam da će svaki ozbiljan i posvećen gradonačelnik i načelnik ovo podržati, jer to radi najveći grad u Republici Srpskoj. Ovo ne radimo zbog mene, ovo ne radimo zbog Banja Luke kao grada, ovo radimo zbog mladih ljudi, njihovih roditelja, svih budućih generacija, gdje treba da vodimo računa kome naše društvo, naše gradove i zemlju predajemo. To mora biti obrazovana, to mora biti omladina, ona koja počiva na ispravnim vrijednostima. Ovakvim javnim manifestacijama to u budućnosti ne može biti. Stoga očekujem i siguran sam da ćemo se svi zajedno uključiti u ovu borbu. Nije primereno to ni puštati, ali mi, nažalost, i zbog autorskih prava ne možemo ni da pustimo te tekstove. Dobro, ali to su već populističke neke stvari i on jednostavno ne može nikom zabraniti da u svojoj kući to sluša. A većina mladih to sluša. I mislim da to nema toliko veze baš sa vezom. Mislim, jeste onako dobar primjer, ali niko... Ali ima, vidi, Vesna, kako se oni zovu, oni Džala i Buba ili kako već, oni su uvažavali ogromnu popularnost u Srbiji. I onda se desi, ne znam, jedan događaj, pa se onda desi da isplivaju ti neki, da li su bili snimci, slike, više ne znam ni ja, gde oni šire mržnju prema Srbima, veličaju zločine i tako, i onda im se zabrani ulaz u Srbiju. Što je jedan pohvalan postup, prosto nevjerojatno da se uopšte desio, tako da od momenta... Ja stvarno verujem. Šta kažeš? Opet nešto koristim. Stvarno ne mogu da verujem da se... Da. Stvarno ne mogu da verujem da je se to zaista desilo, da su im zabranili ulazak u Srbiju. Od momenta kada se to dešava, ja sam primetila da ta popularnost više nije na istom nivou na kojoj je bila pre nego što se to desilo. Tako da ima efekta. Minimum koji može da se uradi jeste da se takvima ne da javni prostor. Mi imamo, mislim, to su milionske cifre koje gradovi u Srbiji izdvajaju za najveću moguću glupost, organizovani doček Nove godine na trgu. Znači, dekoracija, kićenje i organizovani doček Nove godine na trgu. I to su milionski, to su hiljade, stotine evra, ne znam, pa to zbirno su milionske cifre, u milionima u stranim valutama pričamo, znači ne u dinarima, jel? Koje se izdvajaju da bi došla neka pevaljka da vrti zadnjicom i da tu dođu, ne znam, bake, deke, deca, čiče neke i da stoje na trgu na zimi na -20 i da gledaju taj show. I to se radi sa našim parama iz javnog budžeta. Minimum koji mora da se dogodi jeste da se povuče neka crta i da se barem odluči ko je taj koji može da nastupa. Ko je taj koji ispunjava određene moralne norme, određene kriterijume da može da izađe na trg gde, nažalost, mislim, dođe, ne znam, 20.000 građana, zavisnosti koja je veličina grada, ili 1.000 ili 500 građana, nevažno je, da to sluša. Tu neretko bude male dece. I jako je važno da se toj temi sve više poklanja pažnja. Da, ali šta hoću ti kažem? Recimo, Božo Vrećo ima koncert 6. septembra na Kastelu u Banja Luci. I ljudi su pitali Stanoje Vukovića da li će i taj koncert
biti odložen. Ukucaj da vidiš ko je Boža vreća. Znam ko je Boža vreća, ali pa šta sad je treba da odgovorim na to? Šalim se. Pa jel stvarno misliš da ovaj sa bratom... Znam ko je, da. Treba da održi koncert, a da se, i to Hrvat, a da se Srbima, eto, koji ipak nisu stiti, nisu ni devijantni, ne omogući. Nije li to malo licemerno? Da li je licemerno? Pa mislim da... I satanizma i ovih LGBT trans ideologija, Q+, svašta nešto. Dok sa druge strane ovdje imamo, eto, samo malo nakaradniji život. Pa nije malo nakaradnije život da promovuju. Ja sam pustila tu nešto, ne znam, sve nešto. Trava, kokain, dame lakog morala. Onako ima finih nekih pesmica, to sam nešto čula, nije loše toliko. Ali ova dvojica su mi Bože me oprosti. Mislim, ali ovaj lik mi je Bože me oprosti. A od ovih stvarno ništa. Ne mislim da bi trebao da nastupi ni niko, ne taj Božo vreća ili ovaj ili onaj, ne bi trebao da nastupi niko ko je u suprotnosti sa nečim što je društveno prihvatljivo, što može da povredi osjećanja većine građana i konkretno pričamo, ne znam, o Banja Luci. Sve što je antisrpski ne sme da uđe, prođe kroz Banja Luku, a ne samo kroz Banja Luku, nego kroz bilo koji srpski grad, bilo gde gde god žive Srbi. Smatram da ne treba da imaju takve sadržaje. Nažalost, nije do mene, ali mislim da je jako važno da se govori o tome, jer neke stvari prolaze. Nosiš tu majicu koju nosiš. Desila se jedna jako apsurdna situacija. Nažalost, nakon onih događaja u školi, u ovom Ribnikaru, jel? I kada se negde potegla ta tema o nasilju u medijima, trajao je onaj reality, nije Parovi, Zadruga, pardon. Zadruga. Da. I tada tih dana je Mitrović kao prestao da prekazuje taj reality, onda je negde izašlo u medije, otkazuje se reality i reakcija građana je bila mnogo pozitivna, što mi je onako čudno, s obzirom na to koliko on tvrdi da je to gledano i ispraćeno, ako jeste uopšte, i to je diskutabilno. Mislim da to ni nije toliko gledano i ispraćeno koliko se nama predstavlja da to jeste i koliko se ti ljudi forsiraju kroz medije i predstavljaju kao zvezde. Mislim da njih niko realno ne doživlja niti kao zvezde, niti da to neko ozbiljno prati. Ali, mislim... I onda nakon toga, nije to je samo privremeno bilo. Gospodinu Mitroviću, jel to ne može da se zabrani? Uključuju se oni opet. Možda se Mitrović naljutio na Vučića zato što je morao da ukine reality, pa je potražio pomoć od američkog ambasadora i sad idu ta neka previranja. Kao ustupak svemu tome morat će da okrene ćutak drugačiji prema Rusiji. A znaš ti šta se desilo tad? Kada si molim te, ovo je stvarno važno. Ajde. Kada si već pomenula tu tragediju u Ribnikaru, inače na ovoj konferenciji Vladimir Arsenijević, ili Arsić kako se već zove, čuveni pisac, je izneo jednu teoriju da je... A šta je on s krokodilima? Pica. Je li on s krokodilima tamo? Ne, on je osnivač krokodila. A, on je osnivač krokodila. Dobro. Da. On je, izneo je teoriju da je mali taj ubica svaki dan prolazio pored murala Ratka Mladića i da je logično to uticalo na njega i još je bilo par nekih navijačkih grafita, ne znam, možda Srbija, Kosovo je Srbija ili tako nešto. I da je to uticalo na njega da on izvrši masovno ubistvo. On je to rekao na konferenciji. Taj Vladimir Arsenijević, koji je osnivač krokodila, izneo je tu teoriju javno. Sad, šta je zanimljivo? Što je
Upravo njegov sin, da će ti kažem, Arsić, juče nije sam Arsenijević. izbacila članak, njegov sin je poznati, Vladimir Arsenijević, je poznati reper koji se zove Surael. I sad ćeš da čuješ kako zvuče reči pesme tog Suraela. Ne, samo da vidim da li imam ovde istaknuto. Aha. Znači, baš je, prosto mi je fascinantno da je u stanju neko da bude do te mere licemeran. Kao što je u pitanju ovaj čovjek. Samo dok ti to tražiš, ja da se izvinim gledalcima, jer sam na moment pomislila da pričaš o Vladi Arsiću, pa sam se skroz pogubila, zato i pitam šta je ono u krokodilima, ti mi kažeš osnivač, i onda shvatim da u stvari govoriš o drugoj osobi, da. Kažem, zašto sad ne mogu nađem te reči? Da se izvinim i Vladi Arsiću. Uglavnom, njegov sin peva, mogu svi da pogledaju na YouTube-u, nije on uopšte ni malo nepoznat. Peva o masovnim ubistvima, o drogi, o oružju, o nasilju, dakle sve ono što pevaju ti autotune reperi, ali samo što je onako neki hardcore svega toga. Pa bilo bi baš interesantno. Evo, kaže, ja sam Suril, zovi me serijal, zato što ubijam ko Sveti Ilija. Paf, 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 paf. Mrtva familija, zato me mrze ko Izrael Sirija. Gvožđe na menjaču, gepeku kalaš, sad ću da pobijem ceo tvoj salaš. Znači, i zamisli otac lika koji ovo peva, optužuje navijače i mural Ratka Mladića. Ne, on je nešto pomešao, sad ću ti reći. Da su uticali na djete da pobije... Sad ću ti reći, on je čovek nešto pomešao, pošto u hip-hop kulturi ima to da pišu grafite i to, pošto njegovo dete išlo i pisalo grafite, onda on misli da je ovo dete gledalo u grafite, pa na taj način inspirisano da počini zločin. Verovatno se to dogodilo, nemam drugo objašnjenje. Ne, to je u pitanju jedno takvo licemerje, da je to prosto neverovatno. Znači, svjestan, on odlično zna šta njegov sin peva, zato što je njegov sin i nastupao tamo kod njih u klubu. Možda je on i tekstopisac s obzirom da je književnik. Da. Možda mu i on piše pesmu. Pa, mislim, to je talent, mislim, treba talenta to napisati. Puf, paf. Uopšte me ne bi čudilo, s obzirom na to da u jednoj knjizi, koliko sam skapirala, opisuje kako njegova trudna žena piše na WC šolji. Nadam se da nisi čitala tu knjigu. Ne, pričala sam. Ne bih se toliko trovala, stvarno. Ne znam, stvarno, ko čita sve ove čuvene naše domaće novokomponovane pisme. Kada je on izneo tu tezu vezano za tragediju u Ribnikaru, da li je bilo reakcije među novinarima koji su slušali to? Da li je na toj konferenciji bilo novinara koji su negde postavljali pitanja kako bi njima išli u korist, da oni mogu malo da ispromovišu to što oni tu rade? Vidi, od novinara smo bili ja, Igor sa Pravde, i bila su ova dva momka, doduše oni su došli kao aktivisti, ne kao novinari. Ja imam jedan snimak, okačila sam ga i tamo na YouTube, Vaseljenski od 4 minuta, gde pokušavam više navrata da im odgovorim, zato što mi se obraćaju, doduše neposredno, ali mi se obraćaju. I onda mi je došla neka žena iz obezbeđenja, odnosno tamo što na ulazu stoji i rekla kao ako se ne smirite, kao morat ćemo da pozovemo obezbeđenje da vas izbaci. I ja stvarno nisam mogla da prokomentarišem, zato što to je sve bilo krcato novinarima, N1, Adri Media, Nova i tako. I oni su im
Samo što im nisu zapljeskali, a ne da im postave pitanje. Mogu se reći, odgovorite šta god vi hoćete. Ne moramo da vam postavljamo pitanje. Znači tako, što ti kažeš navijačko novinarstvo, klasično. Strašno. Tako da niko nije ni prokomentarisao nešto posebno to. Doduše što je na kraju samo mi rekao. Ali je bilo jako ružno, pre svega. Uopšte koristiti se takvim nekim stvarima povodom takve konferencije za štampu. Ali dobro, to su ljudi koji nemaju ni obraza, ni morala, niti svesti o tome, niti šta rade, niti šta pričaju. I da bilo koga na takav način mogu i da povrede i urede. Htjela sam samo da kažem vezano za ovu temu o kojoj smo govorili pre nego što smo se dotakli vezano za ove repere i to. Suštinski, reakcija u Banja Luci došla je zbog toga što je taj reper, sad ne znam tačno koji, udario devojku... Lupio nekoga nogom u glavu, to sam vidjela klip. Ne nogom, patikom. Skinuo je cipelu i udario je cipelom u glavu devojku i to je uradio neki, da li taj... pljugica ili desingerica. Takođe, i to je sad bio povod da dođe do te reakcije. Takođe, malo pre rekla si, ne možeš da veruješ da je tom Jali, bratu i Bubi Koreliju zabranjen ulaz. Pa ne tako baš davno. Oni su održavali neki koncert na toj nekoj letnjoj pozornici u Nišu. I to je zapravo i bio povod da dođe do toga. I imali su neko njihovo obezbeđenje i neki dečak, mladić, dete neko, je pokušao da se popne na binu kako bi prišao njima, izvođačima, i to obezbeđenje je jako nasilno reagovalo, ne znam, bacilo je sa bine to dete, da li ono mladića, više ne znam tačno, da li je on povređen ili nije, to je sad, i to je izazvalo bes u javnosti. Znači, šta mora da se dogodi da bi se reagovalo? Mora tu decu koju su nam, ne znam kako da se izrazim, tu omladinu koju su izložena najgorim mogućim bljuvotinama koje oni interpretiraju kroz svoje pesme, niko ne reaguje na to, ne postoji nikakva prevencija tome i te bljuvotine idu sve dalje i dalje, pa i ovi nazovi umetnici koji ranije nisu pevali baš o takvim stvarima, tipa kao Jelena, sad i ona peva o takvim stvarima i za to još dobija i državne pare. Znači, mora da se desi da nam udaraju decu patikom u glavu, da ih basaju sa bine, da bi se reagovalo i da bi se tu donela neka odluka koja to... Znači, to se ne spreči, nego se jednostavno čeka da se desi nešto najgore moguće. U stvari, najgore moguće se tek dešava jer oni šalju tu poruku kroz pesme koja je takva. Pa onda tu dođe do neke reakcije. E sad, po tebi, mene zanima, malo čas si rekla, da li mislim da je licimerno da nastupa taj Božo Vreća ili reperima da se, pošto ne mrze Srbiju kroz, kako si rekla, ne mrze, kako si rekla, izvini? Ko zna kako sam rekla. Komentarisala si kako nema ništa antisrpski u tome, pa i recimo ta neka pevačica da čak ima i lepi pesama u tom smislu. Nisam je rekla da nema baš, pa nema antisrpski, ima antitradicionalno. To da. Možemo još par zaključaka i da završavamo. Moramo da završimo. Da, idemo, već smo, baš smo i produžili. Ne znam, rekli smo svašta, da ne bude da nismo ništa rekli na kraju. Nadam se da će... Ništa od 44. Ništa. A možda kad se izbace one neke reči bude 44. Da, pošto je bila neka ideja, nismo mogli da dođemo do naziva emisije, onako negde na prvu je pao dogovor da mi moramo nešto nas dve zajedno da radimo i nismo mogli da dođemo do nekog zajedničkog rešenja kako bi emisija mogla da se zove. I jedan od predloga je bio da emisija treba da se zove 44 minuta mržnje i netrpeljivosti. Mada ja mislim da opet
smo mi te koje se borimo protiv mržnje i netrpeljivosti i da smo negde našli pravi naziv za našu emisiju, a to je nacionalna ofanziva. I ti ćeš se složiti sa mnom, sad pošto si ti meni, mogu reći, uvalila uvod, da ja tebi uvalim zaključak ove emisije. Dragi gledalci, nadam se da vam se svidala moja i Ninina emisija i da ćete nas zapratiti, ostati uz nas i pratiti šta i dalje komentarišemo i pričamo. Mi vam obećavamo da ćemo svaki sledeći put biti sve bolji i da ćemo, kako bude vreme prolazilo, imati svoje goste, a bit će i uživo uključenja. Samo malo da uđemo u formu, zato što dosta dugo nismo ni radile, tako da molim vas, razumite nas. I hvala vam. Pozdrav svima.